Gledajte, hoću da znam, dobro jutro, poštovani gledalci, pošto je pola deset, evo nas neko tebe misli. O, već pojas, već pojas, kako to ne te kaže? Danas je to, kako ne beše ono, 6. jul. Evo, danas ne zna kako će to on policije, sada će znat. Evo, ja ću već pričama šta da ja. Pa kraljeća, možda ne. On sidi kaže, leto je naše, sve je nežno je, bar malo tako izgleda. Ova je snova svuda oko dva, oke dva. Ova je snova svuda oke dva. Ova je snova svuda oke dva. I kao i balone oduva. Pa šta radi ona? Pa oduva balone, zaboravljene stvari, bo šta je šta njebe god. Pa dva, znaš kako? Mi odluku o, lepa svuda morate da sanjete vam da zaboravljeno sve jedno što me radio jedno za meni. Ali on malo svi se vidi tome da kao kažem svi. Da sada kao krvnica još uvek u toku miža. Niže se dajte stvari koje se pale, pale vatno da te... Jedna od odluka, pa dvog ostane me to će vama vera, vera, vera i tako da, tako da. Au, jo, vera, vidimo se sutra u sere, gurda.